Autoguma je prodata 2005. godine u 100% vlasništvo prepuštena francuskom Michelinu. Tako da sada Tiga Rade u svom sastavu ima fabriku obuće sa preko 700 radnika, fabrika tehničke gume, fabrika hemijskih proizvoda, 4 firme u inostranstvu, trgovačke i uslužne delatnosti kao što su Tigar obezbeđenje, Tigar ugostiteljstvo, građevinska firma Tigar Inkon, poslovni servis koje pružaju usluge kako Tigar Rade, tako i ekstern. Što se tiče kvaliteta proizvoda, ovo malo pre što sam rekao i ova fabrika, kao i do sada, Tigar je jedan od vodećih u lidera u proizvodnji obuće u Evropi. Ako možete da kažete koliko je, znači da ponovite ukupno dugovanje bilo i koliko ste do sad duga servisirali i da kažete koliko je, da kažem, u vlasništvu najveći poverioc zapravo koji je država i koji su najveći poverioc pored države. Ovako. Što se tiče, znači dugovanja su bila 54 miliona u evrima. Sada imamo prema finansijskim institucijama gde spada i država, poreska uprava, fond za razvoj, 45 miliona. Nešto iznad, sa svim kamatama. Prema dobavljačima, taj dug smanjen na nekih 5 miliona trenutno sada. Tako da, ovaj sedmogodišnji period za vraćanje duga, sa dve godine grace perioda, gde ćemo plaćati samo kamate, i prema poreskoj upravi na 5 godina, sa jednom godinom grace-a, isto plaćamo kamate. Što se tiče najvećeg poverioca, ako se gleda u zbiru, to je država. Preko poreske uprave, fonda za razvoj i ministarstva finansija. To je ovo što sam malo pre spomenuo, 300 i 200 miliona dinara. Sledeći, najveći poverilac Tigra je Nemačka investicioni fond, DEG, sa 7 miliona eura. I kao pojedinac, oni su najveći poverilac Tigra. A verujte mi, zahvaljujući njima, smo izborili ovakve uslove, 7 godina i kamatnu stopu od 3,5% na godišnjem nivou. A broj zaposlenih će biti smanjivan? Kolega je malo pre rekao, znači sada smo na negdje nivou 1612 ljudi. Predviđena su, znači, otpuštanje radnika, ali samo u delu gde to predstavlja, znači, višak, administrativni radnici, a na drugoj strani predviđeno je zapošljavanje u proizvodnim fabrikama. I moram da vam napomenem da smo, znači, mi od prošle godine, 13. godine, od marta meseca, kada je bilo 1650 ljudi, godinu završili sa 1750 ljudi. Znači, prirodni odliv, mi smo tada zaposlili negde oko 130 radnika. Ako mogu da samo da se nadovežem, dakle, da li ćete možda te ljude koji su višak u administraciji pokušati da angažujete u novoj fabrici, koliko će nova fabrika zaposliti? Znači, što se tiče same preraspodele ljudi, normalno da im se prvo ponudi ona prelazak na druga radna mesta, tako da to je ono što naša već kadrovska funkcija radi i dobrim delom je to već odrađeno i implementirano. A što se tiče ove nove fabrike, mi je gradimo najviše iz razloga sada, zato što kada je prodata autoguma Michelinu, prodata je i ta fabrika. Uzete pare, a nije napravljena fabrika.
Znači, to je i preduslov za opstanak Tigra da je napravimo. A isto tako da modernizujemo, dobijemo na kvalitetu proizvoda. Ovih 54 miliona što smo rekli zaduženja, koje sam zatekao, to nije sve. U prethodnom periodu, pre toga, pre zaduženja kreditnog, normalno kada je prodavana autoguma Mišlenu, uzeti su pare. Prodata je i lokacija tehničke gume, prodata je i lokacija hemijskih proizvoda sa fabrikom. Recimo, fabrika hemijskih proizvoda prodata je za 4,2 miliona Mišlenu i nije napravljena nova fabrika. Tako da sada radimo u iznajemljenom prostoru. To je sledeća investicija koja je predviđena, investicija na planu koja nas čeka u narednoj godini. Vrednosti negde oko pola miliona. Tako da, ako smo se razumeli, osim ovih kreditnih zaduženja i od prodaje imovine, ima novca koji nije otišao tamo gde je trebalo da ode. E, a sada i vaš kolega isto najavljuje da će nešto od imovine biti prodato, što nema veze sa osnovnom delatnošću. Šta je to? Tigar u svom sastavu ima hotel, televiziju, osiguravajuću firmu za osiguranje, Tigar Risk, Tigar Tours. Imamo dosta imovine širom Srbije. Kao predstavništa, kao magacini, sve je urađeno i sve je sadržano u planu. Sve su poverioci podržali. I onako kako je predviđeno, kako sam malo pre rekao, planom, tako će morati da se postupi. Koja je vrednost tih objekata i imovine? Pa, u početku predviđeno je prodaja imovine, znači predviđena za sada, ne više nego vrednost sve ukupno koliko smo predvidjeli, 2 miliona eura, što se tiče imovine, ne više, a predviđena je prodaja ovih firmi kao posebna, znači pravna društva, kao, znači, sa zaposlenima, i u slučaju da se do toga ne dođe, onda bi se, znači, prisjedinili matične firme. Dobro. Da, mislim što može opet da napravi. Ne. Za koliko su troškovi? Predviđeni su modeli, svi pa, evo sada da vam kažem, znači poslovni servis je, uveli smo ga prošle godine i ove godine, ostvarujemo, znači, neto dobitak. Ne poslovnu dobit, nego neto dobitak, i to solidno. Što se tiče slobodne zone, gde smo vlasnici 75% akcija, imamo sasvim korektne rezultate i neto profit, možda pored poslovnog servisa, jedna od najvećih dobiti. Takođe, obezbeđenje, koje uopšte nije malo naša, sada mora po novom zakonu da bude posebno pravno lice kada se čuje za usluge obezbeđenja. I oni, 130 ljudi imamo i oni prave isto neto dobitak, tako da to nije problem. Ali gledat ćemo da se odvojimo, da ostane proizvodnja, non-core delatnost, da odvojimo ovaj film. Još samo jedno onako opštije pitanje. Mislim, kažete da bi to što se dešava u Tigru moglo da bude model za druge firme koje su se suočile, Bog zna da ih ima u našoj zemlji. Mislim, šta mislite, šta je presudilo u vašem slučaju da vam, ajde država manje više, država je to obično u nekoj pat poziciji, stalo joj je da zbrine radnike i slično. A kako ste, komercijalna poverica, kako ste banke zapravo ubedili? Ovako. Ovih godinu i po dana. Nismo ih ubedili tako što smo im samo rekli nešto. Ja se samo pitam kako su ih ubedili, uvek sam ih pitao, da daju pare. Meni je to pitanje uvek bilo prema poverica. Na osnovu čega i kako, a jasno vam je ova korekcija od 2,2 milijarde poslovnim knjigama, znate što znači. A kako smo ih ubedili? Tako što smo za ovih godinu i po dana, naravno kroz njihove blokade, dosta veliki broj banaka je se naplatio. Tako da je Alfa, isplatili smo im celost, preko 700.000 eura, Erste banka je uzela polovinu duga, Univerzal banka dva kredita od 60 i 40 miliona je naplatila, verujte mi, ovo je samo bilo, da ne kažem, ucanje, znači blokada, ne možemo da radimo, onda smo morali da daćemo dalje.
tako da smo one druge ubedili da možemo da vraćamo i servisirali kod nekih banaka deo kamata. A ovo je nova fabrika za gumene u smešu. Da li već imate tržište, da li imate već kupce i ovo interesuje da li radite pomoću licenci, s obzirom da je ta tehnologija svakim danom se ide napred, mislim, menja se jako puno. Tako je. Fabrika, kao što sam malo pre rekao, je kompatibilna sa Tigar Obuća. Tigar Obuća ne može bez te fabrike. I mi zbog toga što moramo, po ugovoru sa Michelinom, 2015. da izađemo sa njihove lokacije, mi moramo da izgradimo fabriku. A onda, kad radimo normalno, organizujemo, radimo novu, modernu fabriku, što se tiče licencije izrade smeša, to je naše. To je Tigar. Tu nema. A što, ako mislite na obuću, proizvod obuće, radimo lom poslove za mnoge kupce, radimo pod našim brendom. Otvoreni smo za sve. Koliko treba da bude, ste računali to, koliko treba povećati proizvodnju i prodaju da bi se isplatili sve ovo u tih 7 godina? I drugo pitanje, odakle novci za ove investicije, za ovu novu fabriku? Taj neki nulti pokazatelj gde počinjemo da vraćamo, da generišemo da pare da vraćamo kredite, je okvirno 240 miliona. Samo ponovite šta ste još... Mesečna realizacija. Dinara, 240 miliona dinara na mesečnom nivou. A koliko je sada? Sada smo, znači ajde, ovaj mesec, septembar, znači sada je 26. Negde smo na nivou ovog meseca ćemo biti, znači sa 30. na nivou 270 miliona. Znači već ste preko 9. Pa da, ali ipak je ovde ima sezonski karakter prodaje, tako da su ovo udarni meseci, septembar, oktobar, novembar, decembar. Tako je. Pa prosek je taj, 240 mora prosečno, mesečno mora da bude da bi mogli da bude izdan, da bi mogli da servisiramo dugo. Drugo pitanje, odakle novci za investiciju u fabriku? Ovo je predviđeno, znači predviđeno je isto planom, znači, dobrim delom finansirat ćemo iz naših sredstava, to je iznad ove cifre, a takođe zatvaramo i fabriku u Londonu, ne fabriku, nego firmu, trgovačku, gde imamo određena sredstva, koja nismo povukli godinu i po dana, da kažem, kada smo bili u najtežem periodu, upravo iz ovog razloga, kako bi mogli da investiramo u ovu fabriku. A ovim lošim delom? Rekli ste dobrim delom finansirati iz osobnih sredstava ovim lošim delom. Hoće sve biti iz vaših sredstava? Dakle, predviđen je kredit nakon isteka ove dve godine da podignemo. Tek nakon dve godine. Znači, samo da pojasnimo, investicija se finansira delom iz mesečne realizacije i delom od sredstava koje će doći od firme Tigar Europe. Just like us, we'll know.